Previously on the camera. Dovoljno se sam pomotio, moramo van Zagreb. Nećemo se vratiti od jebe. Kako da se vratimo? Nismo još otišli. Ne ček, pa ne moramo van Zagreb, upravo sam mogli tamo. Da, i promijenila se naša majica. Znači da smo sad u trojici. Ja sam dvoglavi policijski šef i ovo je moj posao. Zašto ovaj ured izgleda kao star? Tražili ste me. Inspektor Modrić, opet ste nosili rajf po uredu. Značku i pištolj. Ja onako igram po svojim pravilima. Ej, stani, ja sam Igor iz budućnosti, znam. Nagovorit ćeš mi da se ne ubijem. Kak znaš? Jer si iz budućnosti. Aha, da fakt. Kaj se to dogodilo tamo, jel? Nemam pojma. Ajmo dalje. Može. Baš lijepo ovako čilat na Tomislavcu. Da, prekrasno. Dobar dan, dečki. Kaj, dio mi je bambus, dio gitara, dio za 5 bani, za kaj Sazra ne svira. Ništa od toga nemate, aj bježte. Vrte mi tako i na Tomislavcu biti. Aj, kaj se tako na Tomislavcu gledam, gubi se doma jebe. Odjebi, odmah. Mobitel je moj. Ja nikad nisam nikog vidio da ide 90 po zelenom valu. Pa idemo 40. Da, pa nikad nisam vidio nekog da ide 90 po zelenom valu. Ej, sorry frienda, ono imaš možda 5 kuna, please ono. Aj, daj ti meni 10 kuna možda. Nije čudo da je frajer beskućnik i što. Sisivač koji zvuči kao gitara. E, pozdravite Ante. Koji Ante? Onaj koji te jebo iza kamera. Zašto si mi prekinuo foru? Zato što je bila učinka. Sad sam ja tebi prekinuo da znaš kakav je to osjećaj. Kako ćemo još snimiti? Bez brige, imam ja jebenu ideju. Halo, da. Ne, opet ste krivo, da, krivo ste dobili, da. Kako bi bilo dobro da ovako sam imam 500 frisbee, sam mogu baciti ovako. Kako sam se jebeno sad podrkao u grmlju. Idemo po Igora iz budućnosti. Extreme ways are back again. Extreme places I didn't know. Ja onako igram po svojim pravilima. Inspektor Modrić. Tu cvikirama 100% imaš 5 bani za riješiti. Ili da kažem... Nemoj ti se puno misliti iza, onda ti se malo dreže glava kad se tako spraviš. Da, aj pa nastavite ono, odidemo dalje. Kuku odavdje, može niđe to snimiti. Ja sam policajac. Borim se protiv zločina. Si jebim kad je drka u grmi. Daj se veri, Igor. Čekaj, ja snimam cijelo vrijeme kuš. Aj stisnim, daj ubij ga onda sad ranije.